Allah poslanik alejhi selatu selam je doslovno hadis kaže zaista u svakom tijelu ima jedan organ, pazite ovo sad. Ako kaže taj organ bude dobar, sve ostalo je dobro. Ako kaže taj organ bude loš, sve ostalo je loše. I onda on kaže, koji je to organ? Kaže, to je srce. Ovo ruši teoriju oni naših bošnjaka koji kaže dobro mi srce, ali ništa ostalo mi ne vede. Poslanik kaže, ako je dobro srce, bit će sve ostalo dobro. Ako je loše srce, bit će sve ostalo loše. Tako da ako ti je sve ostalo loše, nemoguće da kažeš dobro mi srce. Osim da poslanik je pogriješio i nije znao da će doći ti dobri bošnjaci koji mogu objediniti kod sebe plus i minus i da ne eksploatira. Poslanik kaže, ako je dobro srce, dobro su i djela. Ako je loše srce, loše su i djela. Kaže ne, kod nas loša djela, a dobro srce. Koji učir onaj sistem, kaže poslanik rekao, svaka novotarija je zabluda i onda dođe neki insan današnjice i kaže, jes poslanik rekao, mi znamo kada hadis taj vjerodostojan. Rekao poslanik, svaka novotarija je, kaže, zabluda. Ali ova naša nije. Jer kaže, ovo je tradicionalno. Ali poslanika je svaka. Pa je svaka, ali nije svaka. I ovdje. Poslanik ti kaže, ako ti je loše srce, sve ostalo ti je loše. Ako ti je dobro srce, sve ostalo ti je dobro. Kaže, ono je dobro srce, sve mi ostalo ne. Kako si ti to uspio objediniti? Eto, to niko ne može pojasniti.